I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas ponedjeljak, pa da vidimo šta se dešava na kripto tržištu i generalno kripto svetu. Lepo je počeo ponedjeljak, međutim svi znamo šta čekamo, barem vi koji pratite malo detaljnije i dublje kripto sveta i generalno ekonomiju. Čekamo da vidimo šta će Fed reći 1. odnosno 2. novembra za koliko će podići kamate i kako će sve to uticati na kripto. Tehnički, ako kamate budu 0.75, svi kažu barem priced in, dakle to je nešto što je očekivano i ne bi trebalo da izazove neka velika pomeranja. Međutim, vrlo često tokom samog objavljivanja koliki će biti kamate i slično, Bitcoin poludi tako malo gore dole i na kraju ostane suštinski na istom, nema nekih promjena. Sve ovo što se dešava i dalje suštinski po meni manje više ništa, jer i dalje nismo probili 22.000, tako da ako probimo 22.000 i dalje smo u 18 do 20k nivou, što je isto gde smo bili zadnjih 3 meseca, tako da ništa novo. E sada, ono što jeste zanimljivo je sve što se dešavalo sa Twitterom, sa Maskom, nešto smo pečali u zadnjem klipu o tome, a danas ću malo još neke detalje, ali hajde idemo redom. Danas je, pored toga, i rođendan Bitcoin white papera. Da, white paper koji je započeo sve. Tako da, hvala Satoshiju na tome. I eto, da proslavimo jedan rođendan, zato nosim jednu Bitcoin majicu. Da, tako da, to je to. Ajmo sad da vidimo šta se dalje dešava u kriptu. To jest, ajmo da pogledamo altove. A koji je na koji market cap? Ništa nešto posebno novo i onda kad scrollujete vidite Doge, vidite show. Moglo je da se očekuje da će biti pumpa Dogecoina ako Elon Musk preuzme Twitter i to se i desilo. E sada, postoje mnoge najave šta bi on mogao da radi sa Dogeom, očigledno je fan Dogecoina, to smo svi znali i bit će vrlo interesantno kako misli da to nekako implementira sa Twitterom, da li će, hoće, neće, to ćemo vidjeti. Ono što je po mene najbitnije trenutno je da se priča o stvarima kao što su implementacija neke vrste voleta na Twitter. Također znamo da je Binance pomogao sa 500 miliona Maskovoj kupovini Twittera, tako da tu će verovatno biti potencijalno neka dodatna saradnja itd. itd. Znamo da Musk voli kripto bez obzira i na neke čudne izjave koje imao, tako da u svakom slučaju po meni ovo jeste dobra vest generalno gledano za kripto, pogotovo integracija jedne od najvećih platformi iz ono društvene mreže sa kriptom, to je stvarno ogromna stvar, tako da dobra vest stvarno za Dogecoin i za Dogecoin holdere, to je da kažemo i dalje kralj meme coina. 10 mogu ljudi tražiti dodatno, pa možda nešto bude sa Shibom, skočila 20%, nije ispratila Doge, jer Doge je ipak taj pravi, ovo je kao drugi, kao što je BTC Litecoin bio, tako nešto. Tako da, to je to, ostalo dosta je skakalo, eto, zanimljivo, prešlo 1600, ali ono što je najzanimljivije, što treba jednostavno da stavite u perspektivu sledećeg bull marketa, što nikako ne smete da zaboravite i zašto će ETH po meni apsolutno eksplodirati u bull marketu, je samo ovo. Dakle, vidite, prošlo je 46 dana od merge-a, kada je ETH postao proof of stake. Koliko se povećao supply ETH, dakle vidimo ovdje da je raso, i onda je krenuo da pada. Malo se povećala aktivnost malo na mreži, ali sve ukupno u tih 46 dana dobili smo ukupno 2725 ETH inflacije. Međutim, da nije bio merge, da su uslovi kao ranije, možete da vidite ovde. Sada bi imali skoro 550.000 novih ETH da smo na proof of worku, a mi imamo 2000. Znači, to je apsolutno neverovatna razlika u broju ETH i u odnosu na inflaciju. Dakle, ako pogledate inflaciju, trenutno ona je 0.23%, sa proof of workom je ona 3.7%. Tako da, ogromna razlika, više od 10 puta manja inflacija. I sada, pošto sve ovo naravno zavisi od brnovanja, odnosno od aktivnosti mreže, kada mreža bude aktivna u bull marketu, taj burn će biti još jači i ući ćemo u minus. I bit će show od ETH, tako da
Samo polako, ko je strpljiv, bit će srećan, ko nije, nema mu pomoći. Idemo dalje, Binance. Binance naravno skočio jer imao je i deal vezano ono za Twitter itd. Tu neke integracije, stvarno Binance neverovatno dobro prolazi. Ovo je pogotovo chart, ovo je chart odnosu na BTC koliko Binance dobro prolazi. A šta je Binance? Centralizovan, jedan vlasnik, znači sve ono najgore što se priča generalno u kriptu, što bi ljudi trebali da pređu preko toga, pričat ću više malo nekim ozbiljnim klipovima. Kriptu nam je ono decentralizacija, skalabilnost i tako dalje, a ovde imate centralizaciju potpunosti i vlasnika koji je ono jedan, znači jednu veoma bitnu ličnost za ekosistem i mi vidimo neverovatno dobre performanse. Tako da ne mora da znači da je decentralizacija uvek dobra stvar, pogotovo ako gledate sa strane kompanija, sa strane zarada. Kompanije kao takve, centralizovane, rade mnogo bolje i efikasnije, donose odluke i sve to ide brže. I naravno da je u interesu te kompanije da radi što bolje, da bi imali što više itd. itd. Tako da ne mora uvek nužno da znači loše. Naravno u situaciji Bitcoina, koji treba da bude digitalno zlato, treba da bude decentralizacija, da onda niko nema prava da vam oduzme to, dok kod ovakvih vi se suštinski kladite na Binance kao kompaniju i kako će oni prolaziti. Tako da jako je bitno razumeti te razlike i ne očekivati od ovakvih stvari, koje su ovo bukvalno firma, od nje da bude tako super kripto, decentralized itd. itd. Neće biti, jer to nije efikasno, tako da zato portfolio gledate da tu balansirate. E sada, ETH, ono što sam malo prepričao je vezano naravno za inflaciju na ETH-u, ali imate naravno i nekoliko načina zarade, imate staking, koji se meni trenutno barem ovaj njihov ne sviđa, jer vam zaključava naravno koine i dobit ćete ih kad se oni sete da urade update i puste koine. Imate Lido, opet po meni rizično jer treće lice, da kažem, se igra sa vašim koinima, mislim ne igra se, ali nije mi to opet 100% sigurno. Imate neki trading, ovo može da bude ok, ima tu nekoliko sajtova da ono možda pozicite botove pa mu kažete ako ETH ne znam pređe 1600 prodaj, ako ode ispod 1400 kupi i tako dalje, ili da stavite neke ozbiljne indikatore, ali nešto tako. Naravno imate lending, liquidity mining, ovde jedno lepo objašnjenje yield i staking, dakle staking se dobija od block rewarda, znači ne zavisi ni od jednog nekog sad tamo od Celsiusa ili nekih tamo kome god ste dali koine, nego bukvalno od samog blockchaina, tako da tu nema šta. Koliko će da vredi taj coin, to je opet stvar tržišta, a dok je kod yielda onako rizičnije, dajete ovamo tamo pare, pogotovo ako dajete centralizovanim servisima, oni onda na druge neke načine skupljaju yield itd. itd. Ali može to biti korisno, samo treba biti oprezan, a staking koliko toliko siguran, jer stiže od bloka. Tako da jedini način da vam ne stigne je da ono, propadne taj chain ili taj coin. Imamo ovde isto jednu analizu oko BTC-a, dakle mi čekamo taj meeting i čekamo i očekuje se da bude 0.75 kamata i sve je to ok. Međutim, postoji uvek oko toga mnogo teorija šta će biti dalje. Zašto? Najbitnije i onda kada najviše cena luduje oko BTC-a i akcija, naravno je ne samo najave brojke koliko će biti povećanje kamatne stope, nego posle neki njihovi utisci i pitanje i odgovori koji se dešavaju. U tome leži dakle cela tajna, jer tu ćemo znati šta oni planiraju za naredni period i onda znate otprilike šta će se dešavati i na osnovu toga se onda tržište pozicionira. Ako kažu pa smirit ćemo se malo, to bi možda mogu da bude veliki boost. Tako da treba biti tu veoma, veoma oprezan ako planirate longovanje, šortovanje, veoma neizvesno i dosta longova i šortova puknu u tom periodu, tako da pazite se stop lossovi obavezno. Ovo je sada jedna verzija šta bi moglo da se desi, ovo je double top, ali kao očekuje na gore, ali onda imate drugi tradere koji isto ovo nacrtaju i nacrtaju da idemo na dole, tako da zavisi šta volite da gledate. U suštini, to je ono što nas čeka u narednim danima. Kamata biće neizvesno, biće ludo, biće interesantno svakako. Ispratit ćemo, budite jaki, ostavite like i vidimo se u sledećem klipu.